Inače ste pred kameru, što neću. Razumem, da, to je, neću. To je vaša odluka, ali no, ovo je ruka koja daje, da, da što, koja daje. Što ja, da. Sigurno što svi mi poštujemo. Mnogo vam hvala, ovo će nekome da pomogne i da na ovakav način pozovemo i druge koji mogu kao vi da budu humani. Mnogo vam hvala.